Ja sam Zdravko Gavrilović, poslastičar. Zahvaljujući Dijamant margarinima, mojim predlozima i mnogo ljubavi, bit ćete u prilici da obradujete svoju porodicu i prijatelje. Pratite Dijamant YouTube kanal i svakog ponedeljka u narednih 9 nedelja imat ćete priliku da vidite moje predloge recepata, ali i male trikove koje će vaše poslastice učiniti neodoljivim. Ukoliko nemate vremena, a želite da iznenadite voljene svojim poslastičarskim sposobnostima, pravljenje kukisa je pravi izbor za vas. Margarin omekšati i umutiti sa šećerom. Dodati ostale sastojke i zamesiti testo. Bilo da je vaš omiljeni kuki od čokolade, oraha ili kombinacija ova dva sastojka, ovi kolačići su savršeni iz mnogo razloga za svaku priliku. Ovi šarmantni kolačići mogu da požele dobrodošlicu komšiji, izmame dečiji osmeh, upotpune uskršnju trpezu i učine svaki dan lepšim. Važno je dobro sastaviti masu kako se ne bi raspadala prilikom formiranja salame i nakon toga ostavite je da se ohladi. Oblikovati kukise i peći na 180 stepeni 8 minuta. Kukise obavezno peći na papiru za pečenje kako se komadići čokolade ne bi lepili za pleh. Zbog izuzetnog ukusa, kukic predstavljaju neodoljivu poslasticu. Toliko su cenjeni da ih na Bliskom istoku prelivaju čokoladom i jedu viljuškom i nožem, a Amerikanci u proseku pojedu 2 milijarde kukisa u toku jedne godine. Dobro pečeni kukis mora biti hrskav s polja, a mekši unutra. Bitno je da kukise prilikom ređanja u pleh razdvojite, tako da ne budu zbijeni jedan uz drugi jer se prilikom pečenja šire. Dijamant margarin, u sve se meša ljubav. Uživajte!